I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Sampa i kao što vidite, evo nas na LVG-u. Posle dugo vremena LVG je imao svoje neke loše dane pa je bio zatvoren. Kao što vidite sada pada sneg, idemo na posao. Znači, šta ćemo raditi u ovoj epizodi? Morao sam da stišam zvuk, mnogo mi je smeto, nisam mogao da igram. Inače, u ovoj epizodi ću da radim posao dostavljač pizza. Znači, dostavljaću pice po gradu. E sad, trenutno server nema igrača. Zašto? Zato što server nije otvoren. Znači, server se otvara 12. Čekaj, 12. u 9 sati. Tačno 12. u 9 sati. I dođite na server, jer ovo nije server na koji ću samo ući da reklamiram. Ovo je server na kome ću igrati, znači ono za sebe. I tu će doći moji drugari, pozvao sam sve. Neki će doći, neki neće. Ali, sjebao sam se. Uglavnom sve sam drugare pozvao koji igraju samp i ono, uzet ćemo možda i neku organizaciju, vidjet ću, zavisi od mog vremena. Tako da ono, lagano, znači idemo da igramo na LVG. Server trenutno ima mene i ova dva admina, pozdrav za njih. Tako da ono, to je to. E sad, poslovi, da nađemo gdje je ovo dostavljač pizza. Evo ga, idemo da radimo dostavljač pizza za ovu epizodu. A inače, za LVG sam isplanirao nešto. Izvinite ako ste mu upravo bili loše čuli do sada, jer bio mi loše namješten mikrofon, sad sam tek spavio. Znači, za LVG sam isplanirao nešto drugačije, ne želim da radim samo poslove i te gluposti. Čekaj, ovaj marker. Znači, za LVG sam isplanirao, pošto ući ću za početak u organizaciju gdje su moji drugovi, i snimat ću pljačke, snimat ću ATM-ove, snimat ću kako se mi sprdamo, kako pričamo po TeamSpeak-u i te stvari ću snimati, znači neću više samo ove gluposti kao radim posao to. Znači to ću snimati i nadam se da će vam se to svidjeti. E sad, ovaj klip je više najava za Open, kako bi svi znali da dođete na otvaranje servera. Također večeras u 9 sati bit će beta test, gdje će svi da uđemo da testiramo kako server radi. E sad, zavisi kad ću ja izbaciti klip i kad ćete ga vi pogledati, možda ja neću stići da ga izbacim. Znači, kliknemo N. Nemaš dozvolu za motor, idi u centar za dozvole. Wow, druže, sjebao si. Stigao sam u centar za dozvolu, idem časkom da uzim dozvolu pa se vraćam na posao. Pokušaj broj 2. Hvala Bogu. Pada sneg što je mnogo cool, brate, vi ovo. Aha, pa ovdje piše P dužnost, nego sam ja glup. Ok, sada ste na pizza boy su, dostaješ pizza, sad na dužnosti, ok. I da vidimo kako se radi onaj posao. Sedneš. Start pizza. Drž do svog markera, aha, znam. Happy New Year 2018, eto, server vam je čestitao New Year. Znači, to je to uglavnom. Na ovom serveru rekao sam šta ću snimati i server open 12. Stani, selfie za... Šta je bro? O, ne mogu da mrdam. Aha, mora da se čeka. Kako sam glup, evo. Nisam odavno igrao sam, bukvalno me zakoči na marke, ja se utripujem, ne znam ja šta. Dobro. Šta sam rekao, da. Open je 12. prvi logično, znači sad za 2 dana, u 9 sati uveče. IP servera imate u opisu klipa i IP TeamSpeak-a imate također u opisu klipa. Ono, dođite, ja ću biti tu na Openu, moj nick će biti ovaj. Ako se negdje sretnemo, slikat ćemo se, pričat ćemo, sprdat ćemo se. Ako sam na TeamSpeak-u i nađete me, uđite, pričat ćemo također, nije problem. Eto, to je to, znači ovaj server, na ovom serveru ću igrati, sad ću malo Battality, CSGO i sve, znači igrat ću malo više samp, naravno klipovi će izlaziti isto kao što su izlazili. Kako kad imam vremena, naravno prvo klip pa onda igrica, ali eto, nemam uvijek vreme. Da vidimo, idemo dalje na marker. Sad trenutno kao deluje ono dosadno, pusto, nigdje nikoga, ali server još nije otvoren. A ovaj server ima dobru istoriju, znači kad god uđeš na, kad god se otvarao ili kad god si igrao na njega, uvijek je bilo tipa 200-300-400 plus igrača. Nikad nije bilo open 50 igrača, 60 kao na moj server. Ali nadam se da ću ja dovesti bar
40 igrača, možda manje, možda više, nek bude prosek da ću dovesti 40 kao što sam doveo na moj server, a možda ću i više, sad sam stekao više prijatelja, malo više subscribera i slično. Vidjet ćemo. I onda kad bih ja pogurao s tih još 40, možda bi oborili i rekord. Još sam čuo da ima još neki youtuber tu, pa nemam pojma. Vidjet ćemo kako će da prođe. Uglavnom, ja ću igrati, ući ću u neku organizaciju, ne znam u koju organizacije. Loš sam ukucao, nema veze. Gunshop, možda ću kupiti neki gunshop, kupimo neku firmu, šta fali, brate. Da budemo najjači za početak. To je to, znači. Ok. Dostavljamo pice. Sačekajte momenta da bi se istovarili neko ko bi dio pice. Wow, kako hvatam prečici. Inače, ovo vam dođe biro za zapošljavanje. Ako ne možete snađati, imate GPS, pa ne vam, brate. Nije ništa teško. Zato i volim LVG jer ima mnogo jednostavan mod. Lak je, lako se uči, mnogo lako se igra na njemu, a pritom je zanimljiv. Ima tu ovaj sistem eura, kao što vidite imam eure tu sa strane, 200 eura. Mada vjerojatno sve znate ako me odavno pratite, jer već sam sve ovo jednom snimao, samo nisam radio posao nego čistu prezentaciju. Nastavljamo dalje, bratne. Znači, treba da dostavimo sve kutije pizza, ne znam koliko kutije pizza je ovdje stalo, ovu malu ovdje, ovaj mali kovčegić iza, ali ne znam, jebim ga. Inače, pljačke su na LVG-u nevjerojatno zanimljivije, čak mislim da ni na jedan server na koji sam igrao nisu zanimljivije pljačke, imaju taj neki mod, tu neku radnju zanimljivu, bukvalno, ne znam, mnogo je drugačije, baš je drugačije, nije isto. Kao na ostale servere, tako da snimit ću to, ući ću u neku organizaciju, imam jednu organizaciju gdje su većina drugara, pa ću tu da uđem, mislim lakše kad poznajem ljude. Ok, čekaj, mislim da mi je ostalo još 2-3 markera, nemam pojma, vidjet ćemo. Znači, uglavnom, ovo nije bitno što ja radim posao, bitno je da vam najavim open, da vam kažem šta ću snimati na ovom serveru. I da vi znate da ću ja igrati tu, tako da i vi da dođete. I za ovo sam dobio 6000, ovo je perfektno, brate. Očekivao sam 2-3, brate, majke. Perfektan posao, znači... Laguje mi kad god sedem na motor, mi sve zabode, ne znam što tako već zadnjih godinu dana. Znači, eto, ako uđete, radite ovaj posao, zanimljiv je, ono, solidan je i... Šta znam, dobra plata, možete brzo da skupite za neku firmu, evo sad ću vam pokazati ovo bolnicu. Pazi ovo, firma, bolnica, 10 level ovo ono, i pazi šta je zarada, brate, kad god neko umre i stvori su bolnicu, logično kao na svakom sam serveru, ti dobiješ 50 dolara, ili više možda, ne znam kako su admini stavili. Dobiješ 50 dolara, brate, znaš ti šta je to, jebote. Nije puno 50 dolara, ali dnevno će na serveru umreti, a ako dnevno bude 200 igrača, sigurno će svake sekunde bar jedan umirati, brate. Pa ti vidi, ti ćeš skoro svake sekunde, možda čak i nekad i više, da dobijaš 50 dolara. Što je mnogo, brate. To je bilo to, vidimo se na Open 12 u 9 sati, dođite, ja ću da budem tu, ćao. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you.